Dobro jutro, dobrodošli u Kažiprst na B92. Moje ime je Suzana Trninić. Moj gost ovoga jutra je šef poslaničkog kluba SPS-a u Skupštini Srbije, Branko Ružić. Dobro jutro, gospodine Ružiću. Dobrodošli u Kažiprst. Najavljeno je da će platforma za Kosovo, koja se toliko priča, biti u četvrtak u parlamentu. Kako sad stvari stoje? Je li to izvesno ili se ponovo odlaže? Pre svega, mislim da nema bilo kakvih mistifikacija u vezi sa tim i da nema bilo kakvog odlaganja. Dakle, osim što to traje mesecima i ne znamo ono što se očekuje, to je da se to uradi brzo, ali ne brzo opleto, da ta platforma, naravno, da se sa njom prvo upoznaju šefovi poslaničkih grupa, da nakon toga sve parlamentarne stranke praktično imaju uvid u te elemente platforme i da nakon toga sama platforma bude na razmatranju u Visokom domu, dakle u parlamentu Srbije. Da li će to biti do nove godine, da li će to biti nakon nove godine, mislim da je sasvim nebitno, ali u svakom slučaju ta platforma mora da odiše jednom, da kažem, refleksijom realnog stanja na terenu, jednim državotvornim, da kažem, karakterom i da prosto pokušamo da epilog te platforme u daljim pregovorima bude jedno održivo, pravično i pravedno rešenje koje je prihvatljivo i Srbima na Kosovu i Metohiji i naravno i kosovskim Albancima. Mnogo ste sad toga rekli, a ne znam odakle da krenem. Prvo, te mistifikacije koju pomenuste. Pa kako da se ne pravi mistifikacija ako se mesecima govori o platformi, a detalji se nikakve ne iznose, već se stalno govori o tome da se ona radi. A s druge strane, šta znači sada to bit će do nove godine ako bude, ako ne bude, ako je rečeno da će biti sutra? To možemo da se vratimo sada u bližu ili u dalju prošlost. Dakle, šta smo radili prethodnih 12 godina ili šta smo radili prethodnih 22 godine? Koje smo metode koristili da razrešimo ili razvežemo taj Gordijev čvor? A koliki je to deo odgovornosti SPS-a? Mislim da odgovornost leži na svima, leži na kralju Aleksandru, ako ćete tako, na Josipu Brozu, na Miloševiću, na vladi Zorana Đinđića, na svim budućim vladama, dakle nakon vlade Zorana Đinđića, Zorana Živkovića, Vojislava Koštunice, Mirka Cvetkovića, dakle, prosto to je jedan kontinuirani problem i mislim da je po prvi put jedan premijer preuzeo tu odgovornost, pokazao hrabrost i želi da narodskim jezikom prosto ukaže na činjenice. Dakle, ono što želimo da uradimo, to je da na neki način, ukoliko se traži od nas da prihvatimo realnost južno od Ibra, da takođe očekujemo da se prihvati realnost severno od Ibra, da se na neki način i ta realnost i u sociološkom i u političkom i ekonomskom smislu uvede u normu ili normira na neki način. A kad ste vi to počeli praviti razliku u severno i južno od Ibra, to u Ustavu tako ne piše? Pa Ustav ne prepoznaje severno i južno od Ibra. Ja ne govorim o Ustavu, govorim o realnosti na terenu. Ako odete dole južno od Ibra i odete gore severno od Ibra, sami ćete vidjeti kakve razlike. Dakle, ne trebamo da zabijemo glavu u pesak, nego da govorimo realnim jezikom, da govorimo šta je razlika, da te specifičnosti uvažimo, da uvažimo činjenicu i status Srba koji žive u enklavama južno od Ibra, njih ima mnogo više nego Srba na severu, da govorimo o funkcionalnoj eksteritorijalnosti srpskih manastira, dakle o kulturnoj baštini, ne samo Srpske pravoslavne crkve, nego hrišćanske civilizacije. Dakle, sve su to teme koje su jednim delom bile sadržane u Ahtisarijevom planu. Mislim da sada ta platforma treba praktično da korespondira sa nekim elementima tog plana i da se u svakom slučaju napredi na korist srpske zajednice na Kosovu i Metohiji. Pa jel korespondira? Koliko znate o platformi? Pa ja moram da kažem da prosto ne želim da se bavim spekulacijama i da licitiram sa tim. Mislim da postoji jedan pravi put, dakle da se preko medija ne piše platforma i da se u medijima ne govori o platformi dok ta platforma ne ugleda svjetlost dana. Dakle, onog momenta kada nas predsjednik Republike bude pozvao da se upoznamo sa elementima platforme, dakle ja kao šef poslaničke grupe ću moći kvalifikovanije da govorim zvanično o samom tekstu platforme, a nezvanično prosto ne želim da govorim. To mi nije manir nikad bio. Mnogo senzitivno pitanje da bi nezvanično govorili o tome. Vi kao šef poslaničkog kluba SPS o platformi danas ne znate ništa. Mislim da to nije relevantno. Da li ja znam ili ne znam. Ja vam kažem, dakle, kada se zvanično budem upoznat, tada ću moći kvalifikovano da govorim o tome. A koliko vam je prihvatljivo da se sve vreme govori o tome da o toj platformi se razgovara sa ambasadorima različitih zemalja, pa se još ne zna uopšte kad će to da stigne u parlament. Kad je ove vlade postalo bitno što drugi misle o tako bitnim državnim pitanjima,
bitnije nego što misli parlament? Pa ja nikad ne bih rekao da je to bitnije. Ali da li vi mislite da mi, da je to jedna politika u jednom smeru? Da mi odlučujemo o tome šta će biti epilog? Kad kažete mi, na koga mislite? Mislim na državu Srbiju. Dakle, mislim da je sasvim racionalno da se upravo diplomatski predstavnici najvažnijih aktera u međunarodnoj areni upoznaju sa elementima te platforme. Vama to ne smeta kao šefu poslaničkog kluba? Meni ni na koji način to ne smeta. Mislim da oni trebaju naravno da budu upoznati sa onim što je intencija jedne ozbiljne države, jedne ozbiljne vlade, jednog ozbiljnog pregovarača. Ambasadori zemalja Evropske unije su upoznati juče. Oni će naravno to preneti svom establishmentu u svojim državama. Nakon toga će uslediti naravno upoznavanje sa šefovima poslaničke grupe. Mislim da svi oni koji odlučuju o ovoj temi, dakle, bilo da se radi o Evropskoj uniji, bilo da se radi o Sjedinjenim američkim državama, o Savetu bezbednosti ili Ujedinjenim nacijama, naravno i o nama i o našem parlamentu, dakle, svi akteri u ovoj igri, naravno prištinske vlasti, dakle, svi moraju znati šta su elementi jedne platforme sa kojom Srbija izlazi na te pregovore. Ali to je mnogo, Skupštini postaje to je mnogo sigurniji način da dođete do nekog pozitivnog epiloga koji će biti, naravno, kompromis i plod kompromisa, jer u svakom kompromisu će svako od strana dobiti pomalo nečega što nije želeo, nego da sada kažete, ovo je naša polazna pozicija i mi dalje od ovoga ne želimo da idemo. I šta smo onda uradili? Opet ćemo se vraćati unazad koliko smo šansi kroz našu bližu istoriju propustili. Ali kad je to postalo toliko prihvatljivo da se od svih drugih traži saglasnost za te platforme i da Skupština bude poslednja u tom? Očigledno niste, prosto elementarne stvari niste pratili. Dakle, ja ne vidim da se ovde traži bilo kakva saglasnost. Mislim da je osnovni red da se upoznaju oni koji utiču na taj proces. A niko nije tražio... Onda je osnovni red da se upoznaju i poslanici. A niko nije tražio saglasnost. Naravno da će poslanici biti upoznati. Mislim ali vi još ne znate nikada. Mislim da u tom pogledu... Ja govorim da postoje koraci i postoji hodogram. Dakle, ono što očekujem kao prvi korak to je da predsjednik Republike pozove šefove poslaničkih grupa. Da li će to biti do kraja ove nedelje, ja se nadam da hoće. Naravno, to više zavisi od termina kada je i predsjednik Republike slobodan. I da nakon toga se dogovori kada će biti ta sednica parlamenta. Tako da ne vidim ništa sada mistično u vezi sa tim. Da, mistično je ako se stalno najavljuje, evo samo što nije platforma, pa se onda najavljuje da će ona biti u parlamentu 17. pa nije. Pa se onda kaže bit će u četvrtak, očigledno neće. Vi sada govorite o nekom periodu do nove godine, posle nove godine. Vi prosto morate razdvojiti dve stvari. Dakle, upoznavanje šefova poslaničkih grupa sa elementima platforme je jedan par rukavica. Drugi par rukavica je sednica parlamenta o tome. Dobro, kad ćete prvi par rukavica? A prvi par rukavica rekao sam, dakle, nadam sam do kraja ove nedelje. I naravno da nisam ja najavljivo kada će šta i kako biti. Ja sam sad izrazio očekivanje da će nakon sastanka državnog vrha koji je održao u nedelju, da će šefovi poslaničke grupe u toku ove nedelje biti upoznati sa platformom i dalje se nadam da će to biti ove nedelje. U medijima se pominje taj poseban status za sever Kosova. Moj gost juče je bio Ranđel Nojkić, koji živi južno od Ibre. I on je u jednom trenutku postavio vrlo, vrlo logično pitanje. Da li ova država diže ruke od Srba koji žive južno od Ibre, ukoliko se ovako rešenje nudi? Pa dobro, to su retorička pitanja. Dakle, država Srbija nikada... Njegovo nije retoričko, on živi u Gračanici. Država Srbija naravno da ne diže ruke od Srba koji žive u enklavama južno od Ibra. Dakle, oni koji nisu bili tamo i koji ne idu tamo često, prosto ne znaju kakva je situacija na terenu. Ja sam imao tu sreću da vrlo često imam i dalje, da vrlo često budem i južno od Ibra i na severu Kosova. Gospodin Nojkić živi u Gračanici. Sasvim dobro znam kako se živi. Mislim da treba upravo voditi računa o tome da se Srbi koji žive u enklavama, bilo da žive na centralnom Kosovu, bilo da žive na Brezovici gdje ih ima 12.000, bilo da žive u Kosovskom pomoralju gdje ih ima skoro 40.000, dakle, bilo da žive u Goraždevcu gdje ih ima možda 1.500 i u tom Pećkom okrugu. Dakle, o svima njima moramo da povedemo računa i da se sva njihova prava poštuju, da se uvaže sve specifičnosti i naravno da oni budu integrisani na način koji će korespondirati sa njihovim životnim interesom, egzistencijalnim potrebama, da budu integrisani u sistem i da na izborima za neke lokalne samouprave prosto mogu da opredele svoju sudbinu i da kažu mi odlučujemo o svojoj sudbini. Ovaj infrastrukturni projekat u Gračanici ili ovaj put ili ova škola ili ova zgrada će se graditi zato što je Skupština opštine tako odlučila, a u njoj većinu čine Srbi, da Srbi ne budu podeljeni. Dakle, pričam realno. Ranije politika bila drugačija. Ranije smo
jednom pozivali drugi da se ne učestvuje, drugi put pozivali da se učestvuje. Imali smo jednu konfuziju prethodnih 12 godina o tome šta uraditi. Deo te konfuzije ste vi 8 godina na vlasti. Mi nismo deo te konfuzije. Dakle, ono što je nama stavljeno, nama, kada govorim nama, Socijalističkoj partiji Srbije, mi smo političku cenu platili 24. septembra, kada su oni koji su došli na vlast govorili da sa Crnom Gorom samo da se promeni taj režim će biti sve razrešeno, da će pitanje Kosova i Metohije prosto biti prevaziđeno, da neće biti bilo kakvih problema. Vidimo gde smo danas. Vidimo gde smo 2006. Dakle, mi nismo deo te konfuzije. Mi smo ukazivali i tada šta je moguće da se desi. Naravno, ne prebacujemo odgovornost na bilo koga drugog, odgovornost nosimo svi zajedno. Jedno je krivica, druga je odgovornost. I mislim da sada upravo na jedan odgovoran način pristupamo pokušaju da se nešto što je oteto barem na neki način sanira. Dobro, ono što bih sad vama postavila kao pitanje, koje su te neke granice koje određujete u tome dok ste spremni da idete? Kad je reč o kosovskom problemu koji se direktno povezuje sa našim priključivanjem Evropskoj uniji? Pa postoje dve ravni. Dakle, poboljšanje odnosa sa Prištinom jeste preduslov naših daljih evropskih integracija. I o tome ne trebamo da se lažemo. Dakle, ali postoje dve ravni. Da li želimo rešenje koje će trajno rešiti ovaj problem? To je jedna ravan. Druga ravan je da li želimo rešenje koje neće trajno rešiti ovaj problem. Pa šta želimo? Ukoliko, pa nije pitanje samo šta mi želimo. Pitanje je šta žele prištinske vlasti. Dakle, šta želi Evropska unija. Važno je da demonstriramo spremnost, da u obe ravni budemo spremni, da dođemo do rešenja. Mislim da je najvažnije da se posebnost srpske zajednice na Kosovu i Metohiji mora uvažavati i tretirati na pravi način. Zato pravim razliku između 80% teritorije ili 85% teritorije koje je južno od Ibra i ovog severnog dela, jer kad uporedite etnički, da kažem, etničku orijentaciju stanovništva na severu i južno od Ibra, prosto vidite razliku. Vidite da su i u skupštinama, opštinama u skladu sa izbornom procedurom i standardima koji postoje svuda u svetu izabrani neki odbornici, izabrani predsjednici opština i da prosto Srbi tamo vrše sve funkcije jedne lokalne vlasti i mislim da je to također činjenica koju moramo da uvažavamo, kao što moramo da uvažavamo ono što se dešava južno od Ibra. Očekujem da prevagne razum, da ta dva koloseka praktično u jednom momentu se sastanu i to će biti moment kada ćemo jasno imati pred sobom sliku da mi ulazimo u Evropsku uniju i ulazimo kao takvi u Evropsku uniju, u ovakvim granicama definisanim na ovaj ili onaj način. Ima mnogo modela, to traži vreme, iziskuje vreme, ima mnogo modela i kroz istoriju diplomatije gde primenjujete model kako ne bi ušli u neke ratne sukobe. Mi smo sa ratom pokušavali i svi smo svesni toga. Da li smo uspeli, videli smo da nismo. Dakle, sada moramo da vidimo da prosto procesom pregovaranja pokušamo da izdejstvujemo ono što je dobro za srpsku zajednicu. Dok Vučiću raste popularnost zbog borbe protiv korupcije, Dačiću i SPS-u je zapalo ovo pitanje. Dakle, on se tu negde vidi kao čovek koji bi trebalo da reši i pregovara direktno sa Tačijem i vezuje se za kosovski problem. Da li je to dobar put za vašu stranku? Mislim, da li kako gledate uopšte na to? Pa pre svega mi delimo sudbinu naroda. Dakle, predsjednik Socijalističke partije Srbije je preuzeo veliko breme odgovornosti. I ne kažem i ne umanjujem odgovornost koju je preuzeo i prvi potpredsjednik vlade na polju borbe protiv korupcije. Ali to je politika vlade. Ovde je samo razlika što je premijer taj koji vodi pregovarački proces, a prvi potpredsjednik vlade radi ono što je premijer u svom ekspozeu najavio. Dobro, to je cilj premijera. Kada ste rekli da nekome raste popularnost, ono što je najvažnije Socijalističkoj partiji Srbije, a naročito njenom lideru, ne samo da ne pada popularnost, nego prosto raste. Iako se uhvati u koštac sa veoma teškim pitanjem. A kako ova borba protiv korupcije može na SPS da utiče? U kom smislu? Pa u smislu da se direktno povezuje vaša stranka sa određenim porukama. Pa na taj način, recimo, kad se govori o Galenici. Direktor Galenik je bio vaš kadar. I šta ako se direktor vaše stranke, predsjednik upravnog odbora. Čekajte, gospodine Ružiću, evo ja dugo, 14 miliona evra priča. Koji je nastao u vreme tog mandata. Dakle, pa ne, to je SPS. Pa to nije SPS. Pa to nije SPS. Prvo, pod jedan, moramo da definišemo dve stvari. Dakle, mi, imajući u vidu, bilo bi suludo da ako premijer, koji je predsjednik naše stranke, u svom ekspozeu najavi da ćemo se oštro boriti protiv korupcije i kriminala, da smo mi protiv toga. Tako. Dakle, to je pod jedan. A pod dva,
Dakle, kada čitate te poruke i vi kao prosečna građanka Srbije, malo pročitajte i bavite se istraživačkim novinarstvom. Pa kada pogledate tu Galeniku, kažu 140 miliona imaju dug, ali imaju 110 miliona potraživanja. Jel to neko kaže? Neko kaže da je napravljena nova fabrika. Jel neko kaže da je prosečna cena leka iz Galenike 288 dinara, a prosečna cena stranog proizvođača 800 dinara. Sutra ako se proda Galenika, neko pominje 120 miliona evra, to je smešna cena, ona vredi mnogo više. Ako se proda Galenika u 100% iznosu, šta ćemo onda raditi? Država će morati da plaća da faktički subvencioniše 40 miliona eura samo na lekovima da bi se čuvala socijalni mir. Kada pominjete Srbija gas, ako ste ga uopšte pomenuli, ne znam što ste pomenuli. Ali evo, vi sami znate da je sledeće Srbija gas. Pa znam šta su vam pitanja. Dakle, ja da ubrzavam malo da bi vaši gledaoci mogli da čuju, naravno koristim priliku. To ste mogli da čujete i iz Srpske napredne stranke. Da gledaocima koji slave danas Nikoljdan, da im čestitamo slavu. A što se tiče Srbija gasa, takođe, socijalna politika države se vodi preko Srbija gasa. Dakle, mi imamo cenu koja je 25% u proseku jeftinija nego što je tržišna cena gasa. Mi imamo situaciju da je Srbija gas bio taj koji je praktično bio poluga za državnu intervenciju u propalim, odnosno preduzećima iz propalih privatizacija. Još samo to da ubedite nadležnu ministarku energetike. Pa imamo razloga da ubeđujem ja nadležnu ministarku energetike. Ja vam pričam o sledećem. Ajde, recite mi, evo vam primer. Dakle, Agroživ. Nema razloga da mene ubeđujete, gospodine Vučiću. Ja vama govorim o onome šta gospodin Vučić najavljuje. Ne, to najavljuju novine. To najavljuju novine. Vidite kako pravite grešku. Je li to najavljuje gospodin Vučić ili novine? Kad to kaže gospođa Mihajlović? Pa da treba ispitati poslovanje Srbijagasa. Naravno da treba ispitati poslovanje svakog preduzeća, ali zato govorim o tome da treba uvažiti činjenice. Kaže se Srbijagas duguje, na primjer, 600 miliona eura. A niko ne kaže da se Srbijagasu duguje 500 miliona eura. Niko ne kaže da je taj Agroživ praktično podignut i da je sačuvano tržište. I 60% tržišta bi izgubili, jer Agroživ drži 60% tržišta. Jeste i da vlada daje garancije, da staklara koja je prodata, bud zašto, je restruktuirana, povraćena, određen socijalni program, sačuvana radna mesta i prodata za 35 miliona eura. Dobro, a prodata je za 2 miliona eura. Zašto SPS sačuvano je 12.500 radnih mesta? Gospodine Ružiću, ako su tako velike muke zašto ne izađete iz preduzeća? Zašto je dobar menadžment? Zašto bi izašli mi? I kako smo mi to u Srbijagasu? Pa kako niste, gospodin Bajatović vodi to preduzeće. Jel ga loše vodi? Ako ga loše vodi, neka ide na krst. Dakle, nema problema. Dobro. Ajde da vidimo da li je taj menadžment loše radio, da li je otpočinje realizacija najvažnijeg strateškog projekta za ovu državu, Južnog toka. Da li možda nekome treba taj Južni tok da se preuzme, pa zato treba Dušan Bajatović da izađe iz Srbijagasa. Dakle, nemojte tako pojednostavljeno da gledate na situaciju. Nije to ništa pojednostavljeno. To je vrlo pojednostavljeno. Da li je pojednostavljeno kada Dušana Bajatovića postavljate za direktora ponovo Srbijagasa, pa praktično pred vlada, praktično pred usvajanje zakona o javnim preduzećima kojima se vlada ta ista kune u departizaciju. Gospodin Bajatović bi podneo ostavku ili bi zamrzao funkciju. Kao što je gospođa Jorgovanka Tabaković zamrzla funkciju, vi sad mislite da je to departizacija. Pa nemojmo se zanositi kao oko Kosova. Dakle, prosto nemojmo tako govoriti. A kada govorite o tome da je izabran gospodin, naravno da smo glasali i naravno da je to jedan iskorak. Ja mislim da je to jedan iskorak. Pa kakva je to departizacija? Mislim da je to dobro. Pa mislim da će u praksi se pokazati da je to dobar način da se napravi prvi korak. To ne može da bude preko noći. Ali vi ste već pre tog prvog koraka napravili korak, sistem mora da funkcioniše. Molim vas. I ostavili gospodina Bajatovića u Srbijagasu. Vi govorite o uvaženoj gospođi Zorani Mihajlović, koja je ministar. Ona je potpisala taj akt i predlog da gospodin Dušan Bajatović bude izabran na novi mandat od 5 godina, a u toj vladi i na toj sednici vlade sede svi, dakle i predstavnici SNS, i predstavnici URS, i predstavnici SPS-a i SDPS-a. Dakle, i gospodin Vučić, i gospodin Rasim Ljajić, i naravno premijer Dačić i tako dalje. I sad vi govorite, hoćete da imputirate da sad neko ima od naših koalicijskih partnera protiv SPS-a. Da se ozbiljno suočite sa problemima kao što je pitanje vođenja javnih preduzeća. Da li je važno za Srbiju da 12.500 radnih mesta što direktno, što indirektno sačuvate? To je uradio menadžment Srbijagasa na čelu sa tim možda nesposobnim, možda nekim rogobatnim Dušanom Bajatovićem. Da li je to važnije
ili je važnije da se zaklinjemo zbog nekih predizbornih obećanja da ćemo preko noći sprovesti departizaciju. Nemoguće je preko noći sprovesti departizaciju. Vi mi naučno dokažete da je to moguće, ja ću vam potpisati to odmah. Ja ne moram naučno da vam dokazujem, ali mogu vi, da vas pitam kakvi su onda odnosi u koaliciji. Odlični. Odlični. Pa se onda do pola noći razgovara u Vili Bokeljka o odnosima u koaliciji. A kakve veze ima da li u Vili Bokeljka ili u nekoj drugoj vili ili u vladi Republike Srbije? Dakle, to je sasvim nebitno. Zašto dajete na značaju lokaciji gde je održan sastanak? Pa ne samo to, više dajem na značaju da se do pola noći razgovaralo. Pa teške su teme. Odlično. Odlični su odnosi u koaliciji, a teme koje nas tište i izazovi sa kojima se sučeljavaju i premijer i prvi potpredsjednik vlade Vučić i gospodin Dinkić i svi zajedno su veoma teški. I zato mora da se razgovara. Ranije se možda nije razgovaralo dovoljno, pa smo zapali u sve ove probleme. Dobro, a koliko su dobri i gospodin Mrkonjić je, kad se govorilo o tome da li ova istraga, kada je reč o borbi protiv korupcije, ide i ka SPS-u, više puta je potpuno otvoreno govorio da to negde ostavlja, kako je rekao, oporuku u ustima. Dakle, nema te neke ravnodušnosti kao što je vi sada predstavljate i da sve to idealno funkcioniše. Da čekajte, ja polazim ponovo do one prve ravni. Dakle, ako smo rekli da se borimo protiv korupcije i kriminala, onda zakon mora biti jednak za sve. Dobro, I nadam se da nema selektivnog pristupa. Dobro. Zašto bi očekivao da sam premijer bude tema? Pa sećate se pisma koje je Vučić pre izbora slao tužiocu sa imenom premijer, čoveka ako sam premijer bude iz vlade tema, koji je razgovarao premijer, sa Lukom dobro, Bojević. To su budalaštine. Nemojte, to su budalaštine. Pa šta je budalaštine? Pa neka gospodin Vučić je dao naravno izjavu u svojstvu građanina i naravno da postoje podaci šta je tada rekao. Pa nek se utvrde činjenice. Ali ono što je važno, ako neko očekuje da ćemo sada voditi borbu protiv korupcije, da bi neko stekao preduslove, da bi sutra, ne znam, išli u neku novu izbornu proceduru, bolje preduslove ili bolje položaj u odnosu na druge, onda to nije iskren odnos prema borbi. Ali ja sam uveren da je upravo gospodin Vučić veoma iskren u borbi protiv korupcije i kriminala i da njegova intencija nije da sebi obezbedi, odnosno svoje stranci, popularnost i da zbog toga izađemo na izbore. Mi takođe iz SPS nemamo razloga da se plašimo bilo kojih izbora, ali mislim da je u interesu države da dok ne razrešimo sve ove gordijeve čvorove koje imamo, pre svega niko ne govori o privredi, o socijalno-ekonomskoj situaciji, o investicijama koje su pale. Moramo to reći. Vi morate o tome da govorite. Pa naravno da moramo, mi govorimo. Dakle, o tome moramo da povedemo računa. To su sve stvari koje tište ovu državu. Tako da ne vidim šta bi novo doneo neki novi izborni ciklus. Ali u svakom slučaju vaše pitanje po pitanju premijera zaista odbijam sa indignacijom. Ako neko ima tu nameru, neka slobodno izađe na medije i neka kaže šta je to premijer zločesto učinio u dosadašnjem političkom radu, osim što je radio za narod i za državu. Ne očekujete da sve ovo može da dovede do nekih prevremenih izbora? Slušajte, u politici nema emocija. Nismo mi u braku. Dakle, prosto mislim da treba da pokažemo svi visok stepen odgovornosti i korektnosti prema koalicijnim partnerima. Što se tiče nas iz SPS-a, uvek smo pokazivali i odgovornost prema državi i narodu i korektnost prema partnerima. Što neki naši partneri, nažalost, na nekim lokalnim nivoima ne umeju da demonstriraju, pa smo imali tako taj dogovor takođe državnog vrha da se do 1. decembra urade neke prekompozicije u nekim gradovima i opštinama. Isključivo tamo da SPS treba da uradi nešto, tamo su te vlasti prekomponovane. I to je takođe jedan nekorektan odnos od strane naših koalicijnih partnera. Dovoljno veliki strateško, da pravi problem u koaliciji? Pa nama nije dovoljno velik. Jer mi ne želimo da to vidimo kao strateški problem. Mi se bavimo strateškim pitanjima i uvereni smo da će rukovodstva naših koalicijnih partnera to razrešiti. Hvala vam, gospodine Ružiću, što ste bili moj gost. Hvala vama koji ste gledali Kažiprst. Mi se vidimo i sutra. Doviđenja.